Muzička diva Dragana Mirković još jednom je pokazala svoj modni ukus i šarm. Pevačica, koja je poznata ne samo po svojim vanvremenskim hitovima, već i po posvećenosti porodici, podelila je niz prelepih fotografija sa luksuznog venčanja u Italiji, gde je uživala u društvu sina Marka i njegove izabranice Melanie Dimitrijević. Za ovu svečanu priliku Dragana je zablistala u raskošnoj ljubičastoj haljini s elegantnim izrezom na nozi, odišući sofisticiranošću i gracioznošću. Njen sin Marko odlučio se za besprekorno skrojeno bež odelo upotpunjeno brown kravatom, dok je Melanie plenila pažnju u nežno-beloj roze kombinaciji, odišući ženstvenošću i stilom. Na fotografijama vidimo pevačicu i njenu porodicu u prelepom ambijentu, dok uživaju u čarima italijanske obale. Dragana je podelila i nekoliko kadrova sa sunčanim naočarama, pozirajući uz more, dok Marko na svojim objavama otkriva raskošnu atmosferu venčanja u Trstu, gde su svi prisutni uživali u bajkovitom ambijentu. Svoju objavu Dragana je začinila kratkim, ali snažnim opisom na engleskom jeziku ljubav. Reč koja savršeno slikava ne samo trenutak, već i njen životni moto – ljubav prema porodici, muzici i životu. Podsjetimo, jedan od njegovih poslednjih Instagram storija zaintrigirao je mnoge, a uostalom je pisao: izgubio sam život, izgubio sam ljubav, izgubio sam porodicu. Znaš što je život, ne pobeđuješ stalno, to su pobede i gubici. Tako da se vi borite sa udarcima. Uz ovo je Marko tad kratko dodao: hvala Bogu na svemu. Lela ne voli da se slika, sada vam radim. Pa da vidite kako je nama sada. Hvala vam, to je to. Dobroveče Dragana, pre svega hvala vam što ste izdvojili vreme za Hajde da govorite. Ono što ću vas prvo pitati jeste kako ste sad uopšte reagovali na to što je vaš sin u centru pažnje? Šta? Moj sin? Vaš sin je sad u centru pažnje, devojke su poludele. Pošto nema mnogo vremena, preći ću na konkretno. Joj, pa ne znam, hvala ti prvo na lepim rečima i sve to. Pa kako sam u šoku sam, moram da priznam, a moj sin je tek u šoku, jer on uopšte nije očekivao ovako nešto. On je smatrao ono kao i svi mladi ljudi, otvore profil, šta, on nije javna ličnost, niko to neće ni primetiti i sve to. Međutim, desilo se potpuno suprotno i malo smo tako zbunjeni porodično, ali držimo se. Pa mislim šta sad, je već on odrastao, nek se bori sa tim. Nećete ga vi više čuvati? Ne, više ja ne čuvam, on sad sam mora da čuva sebe. Znamo kako je došlo do saradnje za pesmu Sad i zauvek. Tako je. Kako vam je bilo kada ste prvi put nastupali sa Acom i izvodili duetsku pesmu? Pa dobro, Aca je stvarno onako jedan jako duhovit, šarmantan kolega i dugo se znamo i naravno uvek nam je bilo zabavno kad smo zajedno i onda naravno kad još imamo zajednički koncert, to je bolje i lepše i meni i njemu jer uživamo u tome i nekako delimo tu publiku i tako, jer smo generalno navikli da pevamo odvojeno, mi imamo solističke karijere i meni ponekad stvarno nedostaju kolege, više mi je dosadno da budem sama, tako da sam uživala u društvu, uvek mi je lepo u društvu. Da li možemo da očekujemo neki veliki koncert uskoro? Pa znate šta, to se nikad ne zna, uostalom vidjet ćemo kako bude i šta se bude dešavalo, u svakom slučaju pesma je jako dobra, što je najvažnije i mislim da smo napravili stvarno jednu mnogo lepu ljubavnu pesmu i to je ono što je najvažnije, a sve ostalo kako je tako. Evo za kraj, da li imate neku neostvarenu želju u vašoj dugogodišnjoj karijeri? Pa iskreno, ja uopšte nemam želja, tako da i ne mogu da imam neostvarenu. Jer kad čovek nema neke prohteve, on je uvek ostvaren, uvek srećan, zadovoljan i ništa mu ne nedostaje. Tako da sam ja jedna od tih osoba koja nema neke velike želje i onda srećnija sam tako. Hvala puno, čekamo vas u Beogradu. Hvala vama puno.
Nakon što je poznata folk pevačica Dragana Mirković saopštila da se razvodi posle 24 godine braka od biznismena Tonija Bjelića, njihova deca Manuela i Marko su u žiži interesovanja javnosti. Draganini naslednici su još pre nekoliko godina započeli samostalne živote u svojim stanovima, a folk pevačici je to jako teško palo tek kada je Toni napustio dvorac, pa su se deca vratila u isti. Marko se jednom prilikom oglasio putem Instagrama povodom života u Beču, pa otkrio da li bi se preselio u Srbiju. Ako Austrija nastavi ovim putem, dolazim uskoro, istakao je Bjelić, a onda otkrio šta mu se ne dopada u Austriji. Gube se prave vrednosti i u ovoj državi niko više ne veruje u Boga. Devojke se ugledaju na OnlyFans, modele i influencerke, a muškarci ne znaju šta znači biti muškarac, napisao je Marko.